наизгляд обични люди, домачи люди, очеви, преко ночи постаю злотвори и убоице, мислячи при томе на Айхмана, па и на оно што се догодило у Немачкој народу и у Немачкој нацији тијеком Другог свјетског рата, онда ја могу рећи као Хрват да ја ту разину баналности зла у Хрватском народу у Другом свјетском рату нисам видео. Били су злочинци који су дошли из иноземства и који су једну повјесну желју и тежњу Хрватског народа тако брутално злоупотријебили и силовали, а с друге стране је био Хрватски народ. Далматинци, Личани, Људи Баније, Кордунаши, Приморци, Бодули, Горски Котар, наши Горани, и то 1941. Године. Многи од њих нису чекали пад Италије, јер нису могли трпјети неправду и зло. И само то. И када се говори о томе, када се говори, када политичар каже, када јавно одговорна особа која је бирао хрватски политички народ каже да је атмосфера на стадиону на којим се скандирало, односно урвало за дом спремни, величанствена, онда је боље да то прешути. Или да хладно и достојанствено оде са тог стадиона. То није величанствена атмосфера. То је тужна атмосфера. То је турбна атмосфера.